Nastavljamo dalje, poštovani gledalci, u studiju je gošća, doktorka, doktor Isidora Zbutega, dermatolog, pre svega Bell Medic opšta bolnica, 20-godišnje, lepo iskustvo, za sve vaše informacije 011 309 000, sve možete da ih pitate i da dođete, poliklinika i dom zdravlja. Pre svega, doktorka, pričamo, evo, aktuelno je sunce, koliko je ono štetno po naš organizam? Naravno, znači u ovom periodu proleće, leto i jesen je svakako aktuelno sunce. Poslednjih godina je dosta bilo reči o štetnosti sunca. Važno je da znamo da ne treba da budemo uplašeni, već obazrivi. Pre svega, znači, da se pravilno štitimo od sunca, sprečimo izlaganje sunca na minimalno, znači ne izlagati se direktno suncu između 10 časova ujutru i 16 časova popodne. Takođe, nanošenje krema za zaštitu pre samog izlaska iz stana, kuće ili pre izlaska na moru, i to 15-20 minuta pre izlaska na sunce. Takođe, važno je pravilno nanošenje količine kreme. Znači, trebalo bi po nekim tim pravilima 2 mg po centimetru, u svakom slučaju oko 30 ml kreme bi trebalo da se nanese na kompletno telo. Takođe, ukoliko smo izloženi profesionalno pojačanom znojenju ili pak nakon kupanja, ili iako je napisano da je preparat vodootporan, treba ponoviti svakako posle svakog kupanja ili pojačanog znojenja mazanje, i takođe aplikaciju krema treba ponavljati na 2 sata. Postoje osobe, posebno među poljoprivrednicima, koji su ili profesionalno izloženi tokom celog dana boravku na suncu, svakako bi tokom pauza trebali kompletno da budu zaštićeni ili u nekom jakom hladu ili u nekim prostorijama koje bi bile prosto da se potpuno sklone delimično u nekom periodu od sunca. Takođe, važna je rehidratacija, kako i zbog kože, tako i zbog celog organizma, jer su povećane temperature tokom letnjih perioda. Važna je zaštitna odeća. Znači, trebalo bi posebno osobe koje su profesionalno izložene da imaju duge rukave i duge pantalone. Takođe, žene bi mogle da imaju dugačke suknje, i važno je da tkanina bude gusto tkana kako bi mogla kompletno da odbija UVA i UVB zrake. Doktorka, pa sve nam je važno. Pa jeste. A recite mi, jel to kad se namažemo, jel to stvarno može da nas štiti od sunca, ili je to samo privremeno? Pa privremeno, u stvari, postoje zaštite sa visoke zaštite, znači to su od 30, 50 i 50 plus oznakom SPF. U svakom slučaju, to ne znači da ukoliko se namažemo, možemo ceo dan boraviti na suncu. Ali kreme sa visokim zaštitnim faktorom svakako sprečavaju UVA i UVB zrake, i sam samim tim ređe dolazi do tamnjenja kože, opekotina i starenja koje je izazvano UVA zračenjem. Takođe, znamo da je sunce jedan od glavnih faktora rizika za nastanak raka kože. Rak kože se može ipak prevenirati adekvatnom zaštitom i pregledima. Svaka osoba bi trebala da pregleda preventivno kožu kod dermatologa, to se naziva dermatoskopija, znači preventivni pregled kože, kada onda dermatolog određuje koliko često bi trebalo da osoba dolazi na kontrole. Osobe koje nemaju povećan rizik mogu dolaziti po potrebi, a uglavnom se kontrole savjetuju jednom godišnje. Osobe koje su sa povećanim rizicima su osobe koje imaju preko 50 mladeža, koje imaju izrazito svetle oči i svetlu kožu, lako gore na suncu, u smislu da lako pocrvene i ne dobijaju tamniju prebojenost kasnije, ili su pak u porodici imali već nekog ko je imao neki od tumora kože. Znači, tečnosti, zaštita od sunca. Zaštita, i jako je važno da i postane ljudi svi svesni da brinu sami o svojoj koži. Znači, da jednom mesečno pregledaju kožu, i ukoliko primete bilo kakvu novu promenu koja
menja boju ivicu ili bilo kako im je sumnjivo ili na nekoj od prethodnih mladeža da dolazi do rasta, promene boje ivice, da se stvara neka ranica koja ne prolazi, a da ne znamo da smo povredili to mesto, obavezno se obratiti lekaru. Brinemo li o našem zdravlju ili ne? Kasno možda dolazimo. Nažalost, u Srbiji još spadamo u grupu zemalja kod koje se kasno otkriva rak kože, ali se poslednjih godina je sve više i više pregleda i ja se nadam da će sve više i više ljudi shvatiti ipak štetnost sunca i početi sa adekvatnom primenom zaštite. Ako povredimo mladež, ako znamo da smo povredili mladež, trebalo bi da primenimo antiseptičke mere kao i prilikom svake povrede i rane. I nakon, znači ukoliko mirno zaraste ili pak ako ne dolazi do zarastanja, onda da se obratimo lekaru. Ukoliko mirno zaraste, možemo doći na preventivnu dermatoskopiju nakon zarastanja, samo da proverimo da li je sve u redu. Kako da primenimo, da primetimo neku promenu? Ako primetimo neku promenu na mladežu, znači da li je crn, da li je... Kako mi sami recimo da primetimo da nešto nije u redu i da... Pa kada pogledamo kožu, ukoliko prosto vidimo da nam je neki mladež drugačiji od ostalih, da se izdvaja, da nam je novi, da prosto nije bio sa tim karakteristikama, da je asimetričan pre svega, da ima nekoliko boja na sebi ili pak tamno prebojena nova promena posle 18. godine. Znači, trebalo bi obratiti dosta na promene na koži koje nastaju u kasnijem vremenskom periodu. Pregled važi i za muškarce, i za žene, i za regije koje su dostupne oku i suncu, kao i za regije koje nisu dostupne, genitalni predeo kod kosa, i za ušiju. Trebalo bi isto naglasiti da često osobe zaborave da namažu uši, ris i usne prilikom nekog, kažem, jakog izlaganja suncu. Kada savjetuje da se mladež otkloni? Dermatolog savjetuje otklanjanje mladeža kada primeti neke od atipičnih znakova koji mogu ukazati da se radi o raku kože ili pak promeni koja može tokom vremena postati rak kože. Jel se pacijenti slože sa vašim mišljenjem ili kažu nećemo podići nož? Pa nažalost i dalje ima shvatanja da nije dobro uklanjati mladež. Sa time se susrećem često i među mlađim generacijama, da je bolje, prosto oni kažu, bolje da ne diramo. Ukoliko je lekar indikovao da treba ukloniti mladež, mladeži se uklanjaju u lokalnoj anesteziji, to je lagana, kratkotrajna procedura i mladež se šalje na analizu. Samo u slučaju lošeg nalaza postoje dalje procedure, ali saveti Svetske zdravstvene organizacije kada postoji sumnja da taj mladež tokom godina može potencijalno preći u rak kože, da se mladež treba ukloniti. Jer vi prosto ne znate da li će taj mladež se transformisati za godinu dana, 10 godina, 20, ali je prosto svedemo rizik na minimum samim tim da ne dođe do raka kože. Opšta bolnica Bel Medic, poliklinika Dom zdravlja 011 309 000. Doktorka Zbutega, hvala lepo što ste bili gosti u tenjeg programa. Hvala vama na pozivu. Savet gledalcima da dođu, da ih ne mrzi, naravno, da vide neku promenu na mladežu, da dođu i da se posavetuju. I za savete jeste, za preglede, za dermatoskopiju i nemojte brinuti, samo budite obazrivi i vodite računa o svojoj koži i o koži svojih ukućenaka. Hvala lepo. Hvala vama.